Ne znam da li sam se kontrolisao, da li sam bio drzak. Tek ovaj trener se prezio Milanović, to mi je bilo interesantno. Ali to u ovom trenutku nije bitno. Oni su tri puta šutnuli na gol, imali borbenu organizaciju igre na sredini terena. Mi ponovo nismo uspevali da iz prilika dajemo golove. Radnički danas bio bolje od Tabana, ali nije pobedio. Sad sam rekao ovde isto u televiziji koliko su oni srećni bodom, evo vidi se po njihovom slavlju u slačionici, pesma ne prestaje. Mislim da su moje viđenje ovako po sutarmici da su apsolutno nezasluženo uzeli taj jedan bod, što našom krivicom, što krivicom nekih drugih ljudi, ne bi da se na to vraćam ponovo, jel, optužuju mene posle zašto kritikuješ. Bili smo svedoci velikog negodovanja publike ponovo u današnjoj utakmici. Što retko Piroćanci negoduju. Tako je, vrlo retko negoduju. Danas su baš onako dosta negodovali i to sa svih strana, sa svih tribina su negodovali. No, to je već pitanje koje treba se uputiti drugim ljudima, ne meni. Ja sam borbom i igrom u većem delu utakmice zadovoljan sa svojom ekipom. Stvorili smo opet onako veći broj šansi, nažalost neiskorišćenih. Opet, s druge strane, posle njihovog jedinog po meni udarca na gol i postignutog gola, trebali smo da smognemo snage i koncentracije, se vratimo u meč, to smo uspeli. Imali dovoljno vremena do kraja utakmice da ide prokrenemo i čak imali i šanse da prokrenemo. Nažalost, nismo. Međutim, šta mene raduje, igra, agresivnost i protiv lidera na tabeli dozvoliti samo jedan udarac na gol i sabiti ih u njihovih 16 metara u većem delu utakmice, mislim da je to uspeh i ja sam gotovo siguran da ćemo mi se radujemo na kraju prvenstva. Aleksandar Minić je dobar sudija i meni drag kao sudija kada se reši da sudi čisto onako kako on misli da sudi. Danas je očigledno da li je dobio nalog ili ne, neće se time baviti, ali majstorski sudio da se završi ovako. Prekidao, seckao, izazivao gnev, bilo je tu i tamo, ostavio dosta prostora gostima da igraju onako kako njima odgovara. Nećemo se vaditi na sudije. Nećemo se vaditi sudijama, ja samo pamtim da smo ne tako davno imao velike pritužbe na njegovo suđenje u Vrvarinu protiv Temnića. Isti taj sudija, velike primjedbe sam imao. Ja kad su ljudi skakali na mene, zašto kritikuješ, eto, ispostavilo se danas da opet svi imamo velike pritužbe na njegovo suđenje. Ne znam, ja se nadam da će proleće ipak biti drugačije i da će se neko do tada, sledi izbori, do tada urazumiti i omogućiti da se igra fudbal bez nekih unapred poznatih stvari. Ne znam, ja samo znam da stvarno ni jedna ekipa iz Pirota ne odlazi odavde, a da se požalila na bilo koji segment utakmice. To sam ja pitao njihovog trenera. Tako, pre svega na suđenje, onda na doček i na sve ostalo, na korektnost. Na uslove. Tako je, na uslove. S druge strane, mi u mnogo navrata dolazimo sa naših gostovanja onako posramljeni i poniženi zbog raznih faktora.